Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, dobrodošli u novi intervju, a sa mnom je Bare Knuckle zvezda, Vaso, Psiho Bakočević. Što pričaš, ti imate sa mnom kao sa izdajnik jebote, živo. Ne znam sad kako da te najavim. Ješo. Iza sebe imaš veliku pobedu. Eto, dobro nam došao, ajde, ne znam ni ja. Da konačno ja da pobjedim nekom. Malagano. Znači, kada je to bilo, jebote, subota? Subota, da. Prije 5-6 dana, 7, jel? Šaki i dalje otekle. Šaki je spao mi otok, ostali su modre samo. Nisam doktor, ali odmah sam primijetio nije ništa slomljeno. Iako su otekle. Jer jebi ga, kad slomijem nešto više znam i ja, znaš, kad nešto kad pukne neka koska. Sreća moja nije ništa slomljeno, prošlo odlično, ali jebi ga. Neke štete mora biti, jel? Tako da, super je bilo, pobjeda čista kao suza, sudijskom odlukom. Milo mi je što smo se pokrili trenutno, ipak je to bio main event i ipak želova nije za zajebanciju. Vidio si kako je došao spreman, kako je izgledao, mene je bilo super heavy. Kunence, to si ja rekao, ko bilo me sramota skiraj majicu pored želove. I dosta ljudi koji ne prate i koji ne znaju, znaš, kad su ga vidjeli, kao brate, gdje ćeš s ovim da se biješ, idi u kurac kao zvijer, znaš. Ja došao je iznenađenje. Super je bilo, jebi ga, ovo je nešto u što sam se pronašao, nešto u čemu se odlično snalazim i mislim da za mene nije iznenađenje, jebi ga. Sad mnoge jesu. Jeste, ljudi su iznenadili, pogotovo što je to u posljednjem meču imao si taj izlet u boks, gde si boksao sa onim youtuberom. Drugi je to svijet, drugi je to svijet. Da kažemo, nije trebalo i psihički su ljudi mislili da si poljuljan, ipak kad vidi želva došao je spreman, nije došao nespreman, pa mnogi su onako posumnjali u tvoju pobjedu. Tako je, i baš se čuo sa želvom posle meča, rekao mi da se on baš iznenadio, da nije baš očekivao da će to tako biti, jer totalno drugačije od boksa i od svega, razumiješ. Još mi smo se tukli po klasičnim boks pravilima, nije bilo ni klinča, a recimo u najjačoj organizaciji Bare Knuckle FC ima i klinča i udaranje iz klinča, tu bi se ja još bolje snašao, to je nešto što dobro radim, ali dobro je bilo, full je bilo. Jedina stvar koja mi je smetala i tokom cijelog kampa i sve što je želila kontraš. Ne volim, brati, s kontrašima se bijem, iako dosta trenera kaže da nema ništa lakše nego tući kontraša, da samo izlaziš nogom ispred njegove prednje, ideš u njegovu lijevu stranu, nije to baš tako. Mnogo treba se razmišljati. Mnogo treba se razmišljati, znaš, lako je to i pričati, a kad dobiješ šaku, kad ti pukne nos, pa onda se promijeni sve, razumiješ? I teže, nema toliko kontraša, sparinguješ normalnim gardovima i to ti isto. Tako je, Ilke mi nije bio tu, imao sam poštara, s njim se najviše sparingao, majke mi, moj drug Dušan Ćuković, poštar, najjača glava. Njega si imao sam Stefija još jednog i to je to. Kontra Veki nam je povređen, nije bio tu, Veki bi mi legao vrhunski, ali opet oni su svi veći i duži od želove. Želova je mali, kompaktan, isto koji ja. Baš nisam imao nijednog takvog. Jedino mi je to pravilo problem, prednja mi nije mogla raditi. Iako kaže kako se zove trener boksa, kaže da ne može kontraš nikad nadboksovat prednjom ortodoks stance, znači da bi ja trebao da ustrnem prednjom, ja nisam pogodio dvije prednje, ali mi je zadnja zato šela svaka i njegovu zadnju sam svaku eskivirao, to je nešto što sam radio sa Žikom i samom, izlaske, skivaže, evo vidi, si vidio ikad ljepše lice posle dva Bare Knuckle meča? Ti tuku se 3 runde, ništa nemaš. Ništa, samo sam imao čvrge po glavi, to je to lice, ništa, nos mi je malo poplavio, možda je mu jedna prošla, treću rundu me pogodio bio posred face, nisam trpnuo ništa, top je bilo. Ja sam napravio dosta štete, znači puklo mu je čelo, puklo mu ispod oka, imao ušivanje i ne znam je li imao još koju posjekotinu, baš smo ga izotvarali. Jebi ga, pamtit će me žalova sad cijeli život, kako će ujutro da se digne opere zube, ćetit će se meni. Meni je žao što nisam dobio bar jedan ožiljak, majke me tog meča da imam po čemu da pamtim. Ali dobro. Ali dobio sam lovu, tako da pamtim. Tako će pamtim. Tako da sve je dobro bilo. Nikakva povreda, ozbiljnija, pobjeda i vrh. I noć za pamćenje, majke mi top je bilo, baš je to bilo, publika oduševljena. Brate, svi pričaju o Bare Knuckle, pričaju o meču, Brazilac i Vicić. Da pohvalim momke, koja tuča, bomba. Ja sam u slačionicu gledao na screen, bomba. Pazi, oni, kad pogledamo njihov skill, oni nemaju neki, ali srce imaju da su nadomestili sve. I ovo je prvi put da se bio u Bare Knuckle, jedan i drugi, znači debi. S Ivanom sam se baš čuo... Još teškaši. S Ivanom sam se baš bio čuo pred meč, pa me pitao malo neke savjete, ja mu rekao, brate, samo prednja, samo buši, nemoj da zapinješ jer ljudi ne razumiju, ovdje nema zakivanja, slomit će šake za sekund, vjeruj mi, mora pametno se radi, moraš da doziraš sve, vjeruj mi, jer ćeš slomiti ruke 100%.
Kakav ti osjećaj bio u ringu? Kako si se osjećao? Rekli smo, eto, ideš iz poraza, onako... Nisi smeo da izgubiš ovo što bi se... Kako ne, vidi da sam ovo izgubio, baš bi bio u kurcu. Baš bi bio u kurcu, to sam razmišljamo sa veliki pritisak i zbog nekih drugih stvari. Taj dan mi je bilo kumu godinu dana, jebote život da razumiješ, nisam mogao doći na to, znači to me pojelo. I to mi se vrćilo kroz glavu, gdje ću, brate, i razočarati ove ljude što rade sa mnom i klub i sve, znaš, bilo mi je... I planiram napravim ozbiljnu priču, ovaj bare knuckle, i sa menadžerom Dijakovićem i UFD-om, kako zove, gdje je rekao da izgubim, razumiješ? Tako da, bomba je bilo sve. Kad sam ušao unutra, zaborio sam na sve to i samo se fokusirao na meč i to je to. Jebi ga, iskustvo veliko i... Odlično si izgledao u ringu, radio si taktički pametno, klinčovao si, pogađao si... Pravio sam greške, recimo, mnogo sam eskivirao, sve sam skoro eskivirao, nije me pogodio par puta, ali nisam vraćao ništa. Znači ja eskiviram, klinč, eskiviram, izađem. Nisam vraćao, nisam kažnjavao, to sam pravio veliku grešku, to me Savo pominjao cijeli meč. Ali poradit će i to, jel? Nije problem. Slažem se, kako se zove. Na kraju, eto, ono što je izazvalo najviše kontroverze, to je... već. Budale. Zastav, eto, ljudi su se neki se naljutili, neki te još više vole od tog momenta. Tako je, tako ti je za sve, ja sam meni je to smiješno, iskreno. Ja kao da sam uzeo Crnogorsku, ispišao se po njoj i mahao srpskom. Ja sam samo uzeo 2 zastave, rekao da je to za mene familija, jebote, ja sam rođen u Crnu Goru, ja 20 godina živim u Beogradu. Meni je Srbija, da se razumijemo, sve dala, ja ne znam, imam jednog sponzora iz Crne Gore. Mene su iz Crne Gore zvali samo kad su izbori bili. Znaš, tad su me zvali, neki gradonačelnici, neki gradova, nebitno. To mene ne zanima. Moram poštovati, jebote, ođe ovo, jel? Tako, tu ovdje ti djeca žive i... Dođe mi djeca žive, će ići u školu i to, ili sa ja, razumiješ? Ne, ja sam se prodao svoju državu i ja sam se prodao i za pare. Znaš, sad priča, zavisno ti od budžeta kojeg dobijam, to ću zastavom ja mahat. Znači, bio sam nešto kod Mila, sad sam kod Vučića. A ja samo može, živa istina. Što se mene tiče, može. Ma vidi, ljudi su debilčine, razumiješ, debilčine, ali opet dobio sam mnogo više pozitive nego negative, tako da, lagano. To je pointa priča. Ma laganica je meni sve, moj Bože, sve je meni lagano. Ja sam navikao na šta hoćeš. Da li si se iznenadio sa Želvom u tom meču? Da li te recimo, Iskreno ničim me nije iznenadio. Jebi ga znao sa prvi moj put, nije to, znaš kad nešto, bilo šta radiš prvi put, nije to. Vrhunski je bio spreman, nema izgledao je jezivo, izbjegao sam da ga gledam, sam spustio glavu da ga udaram. Jebi ga, čuo sam se te zadnje lijeve i to je to. Znao sam i Savo mi isto rekao, i Žika, Igor, i Janković, samo to radi, gledali smo u meču MMA kad radi, samo zadnja, prednji kroše, zadnja, slep, ništa drugo. A ja mijenjam gardove, ja radim, sve živo bacam, razumiješ? Da, dosta si pokretan, eto ljudi kad ti vide onako... To. I recimo one skivaže, ljudi su iznenadili kad se spustim bukvalno koljena i Želo je baš promašivao dosta. To je nešto što vrhunski radim i ovo mi odgovara, znači nema rukavica me zakači, veliki rizik, zna ako me zakači ili će me posjeći ili će me ugasiti, ali eto, dobro mi ti. Par puta je Želva dobro izbjegao i tvoj udarac, par puta si bacio kroše, swing i bio je baš blizu. I onda pomislim polako slomit ćeš ruke, kukavče, znaš, otvorio sam ga čepom, zadnjim jer bi ga kontraš mi šedne na zadnju, baš. I otvorio sam ga iz one razmjene, kao mene pogodio u bradu, ja sam ga pogodio isto, čepinom, isto ispod oka. Ja, 2 dobre koje su prošle ga otvorile. Tako da, znao sam kod je na bodove ću ga dobiti sigurno, pravim više štete i super. Aktivniji si bio, nema šta, uopšte nije sporno zasluženo. To, ma normalno, nije niko ni rekao, nego Tako da, top. Onako, celoukupan utisak tvoj o bare knuckle, da li ćemo te više gledati tu ili u MMA-u? Mislim da sam ja lik koji je sad donio bare knuckle u Srbiju, ja se razumijem, posle mog meča na Genesis prošle godine svi su se potpalili i mislim će sve više biti, pogotovo na Megdan. Ne znam, za FNC planiraju li oni pravi neki bare knuckle, ali karijeru ću pravim definitivno bare knuckle. Cilj mi je, pričao sam i s Ivanom, da dođemo do najjače svjetske organizacije, oni bi me već uzeli, to je sigurno, bare knuckle FC u Ameriku. To je plan za 2022. godinu. Što se mene tiče, ja ću se šibam jer to je moja prva ljubav, ali s bilo kim, bilo koja kilaž boli me kurac. A ovdje mora se pravi priča ozbiljno.
Tako je, i uopšte nije nerealno da ti završiš u Bernakle FC-u, mislim imaš dobar CV za sebe, poznat si, eto sada 2-0 imaš, tako da oni još popunjavaju svoj roster, to je mlad sport, mlada organizacija, nije nemoguće da ćeš uskoro, ne znam zbog vize samo kako je to. Pa ne, ja sam dobio američku vizu već i to dobit ću ja to lako, tako da nema tu problema i jedno čekam, to ti kažem. To bi bilo zanimljivo. Da se vratimo malo na MMA, ne sediš mirno, eto, već i tu ugovaraš sam svoje mečeve. Provociraš, da, ništa novo. Ono što moram da ti pitam, revaš sa kravatom, da li je sada onako nekako realnija priča? To je u igri. Znači nećemo lagat, nećemo folirat, to u igri sve zavisi od mene, jebi ga, Panči to čeka ako novu godinu. Meni se više sviđala opcija da se bijem s Pejićem, jer idemo matematika, Pejić je nokautirao Kroatu i automatski mi je zanimljiviji. Ali opet znam da ljudi više žele meč meni Kroate. Svak normalan mi kaže jebote pa Pejić je mnogo teži nego Kroata, možda čak i duplo, a ja kažem jebi ga to mene radi. Ali nešto mi Fićo nije oduševljen baš sa mečom. Ona vidi da i Forgač nije baš oduševljen. Vjerojatno jebi ga Fiću zadnjih 5 meča, 4 poraza, naš. Vjerojatno sad treba nešto da se čupa, a možda moja nisa lig baš zato. Nismo ni ta kategorija, ne mogu da seremo, isključivo radi 6-6. Sa mnom bi trebao malo da digne kila, ja mu skida na 6-6, boga mi neću. Ali neka bude ja i Pančeta, pa ćemo da imamo. I to je realan meč, to je realan meč, jer ono prvo, nećemo se zajebavati, jel? Vidi ako je bolji, ako me pobjedi, svaka čast, Panči, svaka čast, ti znaš da sam Ali koji će svaka čast. Ali, hoću da vidim to, hoću da vidim da me baca, da me jebe, hoću to da vidim. Jer to malo ko može da uradi, malo ko, hoću to da vidim. Pa i ti, ceo region, svi to želimo da vidimo nekako, ok, jeste Panči pobedio ako se ono naziva pobedom, ali nismo videli taj realan odnos snaga i ono što smo čekali godinu. Boga je pogledao. Kako je rekao onaj debil, onaj inkubator, bio neki rvač i rekao je, kako se zove neki hrvatski rvač, nemam pojma. Rekao je, to smo ljudi slali, rekao je inkubator, ako ima Boga, Panči će da pobijeti. I Boga mi izgleda da ga ima. Boga je pogledao ono veče. Što mene tako Bog ne pogleda kad igram kladionicu, nego bude kontrast. Tako da, bit će to sve dobro. Ništa, čekam, Ivan će da priča sa Forgijem, da se dogovorimo. Uslovi se znaju isti ko prošli put, sve to nema tu pametovanja. Panči pušti se skidanja kila i to, znači... Ja ovdje dogovaram uslove, iako si ti pobjedio prvi meč. Tako da, može sve, boli me kurac, bijem se s kim hoćeš, sjebe mi se. Normalno. I FNC na kom ste vadili ti Panči bio je mnogo više ispraćen nego sad ovaj poslednji. Čekaj da se vratimo na tu priču. A pazi, poslednji je bio mnogo bolji fight card, iskreno. Kaže Forgi poslednji FNC najjači kard. Oni su imali, što sam vidio, 60 i nešto hiljada pregleda. Megdan je već udario preko 100 hiljada. A pazi, Megdan, koliko je medijski propraćeniji bio FNC i koliko su više na marketingu radili. Znači, mi smo saznali za Megdana će biti prenos na YouTube zadnji dan. Da. Če je dan borbe. Aj pazi, realno, Megdan sem tebe i što se tiče fight card, onaj fight card je mnogo bolji. Megdan je već udario preko 100 hiljada na taj prenos. A Forgijev posljednji event imao možda 60 hiljada pregleda. Kad sam u Saborio bio je $500,000, samo se prišetimo, $500,000. Pay-per-view, ne možemo znamo brojke, ali nema se zajebamo ko je platio da je 60.000 ljudi platilo onaj pay-per-view. Važi. Što me zajebavac. Ja garantujem, na pay-per-view nije bilo 5.000. Ja garantujem, znaš kakvi su naši ljudi. Stoka. I to je tužno što je to tako, ali to je tako. Tako da Forgi zna da mu trebaju likovi kao što sam ja. Bar jedan majmun ti treba. Svima treba, i nama, medijima, i organizaciji, mislim, to nije tajna nikakva. Tako je. Gde si ti, to su brojke i to je činjenica. Možemo te volimo, možemo te ne volimo, ali to je tako i može da svira, može da priča ko šta hoće. Mene ljudi će gledaju. Da li zato što sam glup, zato što sam lijep, pa im se sviđam, ne znam, ali gledaju. Nešto radiš što bi se reklo kako valja i jebi ga, privlačiš pažnju. Ne, tek ću, moj Bože, tek ću. Tako da eto. Oni misle sad zajebavam, ja ću, brate, zbijem još 10 godina, siguran budi. Ali ono što će biti jače od tvojeg tuča, to je YouTube kanal koji planimaš da ostaviš, ja sam čuo sadržaj i znači ovo niste nikad vidjeli. Ljudi misle ću ja smaran treninzi, ovo ono, ja fotelja i kao čel s onem prekrstim noge i krećemo, izuvanje.
Kad za nekoga mislim da je smrad, ja ću to da kažem i... Već znam pa ljudi koji ćeš zakačiti i normalno, bit će zanimljivo. moram, jače od mene. Neću ja nikoga da vrijeđam i to, ali... Razotkrivanje. Ali razotkrivanje. Jače od mene, šta ću? Tako da... Jedno čekam to će biti epizode po par minuta, neću ja smaram mnogo. 4-5 minuta, pravo pred spavanje, se malo nasmije čovjek i ajmo u krevet. A to je poenta malo i zato se ljudi vole. Normalno. Tako da, bit će to dobro sve. Kad smo kod MMA, kod FMC-a, ono što isto bi volao da komentarišemo, čisto te pitam za mišljenje, Ivica Tvršček je nakon pobjede nad Kutijbegajem prozvao Sava Lazića. Kako ti se to čini, šta misliš o tom Nije mi meču? se sviđalo to nimalo, zato što Ivica po njegovoj priči nije taj tip, ali očigledno jes. Izgleda će zaradi pare u 40 godina. Nije mi se to sviđalo nimalo. Dobro, to je, Forgi je to odradio sve, da se razumijemo. Jer Forgi hoće meč mene i Panća i onda Savo, sve što pominje s Panćim, hoće to da makne i onda bilo ko da prozove Sava. I nije mi se sviđalo Ivica na koji je način, ono kao što bi ti rekao u februaru se vidimo i to, znaš, ne sviđaju mi se te fintice, ali dobro, svak ima pravo da radi što će, jel? Savo, nažalost, neće moći u februara da se bije. Ali klub otvaramo klub, ima tu mnogo posla i Savo je prvenstveno trener, tako da sad neće biti vremena za to. I što bi se on tuko kad njemu kaže, kad se ovome digne kurac, jel? Što se ne bi tuko Savu kad se digne kurac. Tako da pred ljeto bi mogao taj meč da bude. Ja sam normalno Sava, mislit će ga Savo dobiti bez zajebancije. Tako da. Zamisli event tip Panči, main event, Savo i Kroata kao main. Tako je, pa Panči je to jedini način da bude main... Savo i Tvršček. Savo i Tvršček. To je Panči jedini način da bude main event. Jer dokle god se ja borim na FNC, Panči će biti na preliminarne. To svi znaju. Ja sam main event, Panči. Tvršček može me pobiti još 30 puta. Mrš na preliminarne. Ja sam main event. Jel' tako? Šta misliš, eto sad mi je palo na pamet, bare knuckle ti Tvršček? To je već vrhunska ideja. To je već vrhunska ideja. Ako ima jaja, što ne? Mislim da ima jaja. Ipak Ivica je BMF, balkanski, da se razumijemo, pobjedi, uzuje taj pojas. I jest BMF. Znači, ko njemu pogleda karijeru tuko se stvarno s demonima, u svim kilažama, to mu ne može oduzeti niko. A ako će da skine rukavice, da se šaketamo, ja sam za. To bi bilo baš nasilje. Zvaću Balaševića, imamo vrhunsku priču, možemo i pojas da uključimo, kilažu nekom bira, šta god hoće. Gole šake, samo ruke. Ajde vidimo. Kakav ponud. Vrhunska. A ko će možda i da se opari, evo prilike. To verujem da bi publika to voljela da gleda. Neću ja sad Savu da uzimam meč. Kod radi prvo sa Savom, to nek se to završi. Ali mislim da se neće dobro provesti sa Savom. Jer mislim da oni Savu mnogo podcjenjuju, znaš. Mislim da Savu u zadnje vrijeme ne nokautira, ne završava, onda oni vide i pančisto. Onda oni ne vide opasnost i opuste se, ali Savo kad im se spremi, boga mi, ja mislim da će ih ovdje zabaviti. Da, Savo je to ljudi koji ne treniraju tu, ne znaju, Savo je ozbiljan problem i ozbiljno skillovan borac, nego eto on imao te velike pauze, pa uđe poluspreman, nespreman. Tako, i ne razumiju šta znači voditi klub, Savo je glavni trener, znači on vodi par grupa, nije to zajebanci. Ima 3-4 treninga dnevno samo u klubu plus svoje. Plus svoje privatne treninge što drži, či 1 na 1, ima ih koliko hoćeš. Plus što on mora da istrenira i uvijek istrenira. Tako da on nek odluči kad treba da se bori. A ne da njemu kaže neki Ivica, hoćemo li u februar ili ćemo, nećemo, kad bit će kad ja kažem, ne? Pa hoćeš, nećeš. Eto, zanimljiva ponuda što bi se reklo na stolu, tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Htio sam da te pitam za novi klub koji otvarate, otvara se ozbiljan sportski centar. Nemoj mnogo pričaš, bit će stvarno da su me uvatili neki da Pa jesu. Okle tebi pare za to i to, razumiješ? Ma nema to će biti bomba priča, to će stvarno biti bomba priča. To ću na svoj YouTube kanal da malo i objasni sve i da objavimo snimke sve, jer sad se radi na tome, znači bageri rade posao. Bit će baš veliki prostor, znači imat ćemo na istom mjestu MMA, imat ćemo teretanu, HPG koji će vodi Igor, sve ujedno, imat ćemo kafić, imat ćemo prostor za oporavak, znači saune. Ja se javljam za kafić. To, normalno. Hiperbarične komore, znači stiže kada što temperaturu podešavaš. Brate, ludilo. Znači, bomba priča. Ovaj naš prijatelj će to sve da nam pomogne da odradimo i mislim da to ne može biti nego bomba. Da mislim da će biti ono... I da dođeš imaš sve na jednom mjestu. Znači, popiješ kafu
dižeš tegova, ideš, biješ se, onda ideš u saunu, ideš na masažu, imat ćemo i masaže, sve, znači, ludilo. Ozbiljan projekat, brate, se sprema, mi to moramo da vodimo, mi to moramo da ispratimo i to ćemo i da uradimo, jer u životu ništa drugo ne radimo. Realno. Kako si zadovoljan situacijom u klubu? Eto, nažalost, par momaka koje je trebalo da vam rade finale ove MMA lige, doživjelo je povrede. Baš užas. Nije moglo gore tu zadnjih nedeljama. Jer mi vodimo, mi smo na prvom mjestu što se tiče bodova, borimo se za taj pehar najjačeg kluba u Srbiju. Piseć nas se povrijedio, Deki nam se povrijedio, Kalaba nas se povrijedio, slomio šaku na sparingu. Evo i Vojče sad. Vojče je dobio koronu, pa je trenirao, pa je dobio upalu pluća. I ludak je istrenirao cijeli kamp s upalom lijevoga plućnog krila. I brat, dobio temperaturu i ludilo najjačije. I ostao nam je u finale jedan lik. Srđan. Srki nam je ostao u finale 7-7 za pojas. Jedan borac od 5 jebote. Ali jebi ga, šta ćeš, to je tako i jebi ga, nije obalec. Ljudi se krljaju, biju, tako da vidjet ćemo da li će biti dovoljno da se osvoji ta titula, osvoji ili ne, koga boli kurac. Eto. Kakvi su tvoji planovi za nastavak, šta možemo očekivati? Ništa, ja sam ti od ponedjeljka već u salu, mislim da neću moći udarati, još ruke su i dalje malo razjebane. Pa ću krenu malo s tegovima i s kardijom. I kad prođu i praznici, to će se držat ću kao majmun, onda ću zovem Ivana, da vidimo kakav je plan. Ja bi odmah Bernakl FC da jurimo, ali tu je priča i za Megdan Bernakl, tu je i priča i za FNC MMA. Rusi me opet zovu za ovo, za ono, i brate, ne brini ti. Ima ponuda. Votore me zvao, King of the Streets su me zvali. King of the Streets, tuča na betonu. Tako je, ludilo. Samo ti još to fali. Bukvalno mogu zakazati svaki mjesec meč. Ali ne mogu, ne smijem to raditi, moram napraviti, pogotovo za Bernakl moram napraviti. Pametno. Pričao sam Sao, kažeš Sao Vaske, nije ovo za jebancija, brate, gledaj da ovo, naš, nije ovo, brate, za jebancija, laganica, ne žurim ja niće. Norman Park, da li je moguće ti Park Bernakl? Napisao je da nekoga je tagovo i on je napisao show me the money, jebi ga. Tu će se on sa mnom, ali mora on da se plati. Iskreno, da li njega može plati neko odavde, to jako. Fame MMA, realno. Jedino na Fame da se bijemo, to ćemo vidjeti s Ivanom da juri. Ko ne zna Fame MMA, znači poznati, gdje se biju poznati YouTuberi. U Poljskoj, da. Imaju mnogo love i sigurno Park ne bi radio Bernakl sa mnom, on bi radio boks s malim rukavicama sa mnom, ko što je radio s Mankovski. Mankovski ga je pobjedio. Ali Bernakl vidim da neće da radi. Ni to nije loša priča, to Mike Perry radi baš to isto. Da, sa onim malim, ali oni su radili sa, istina, Majka me zove. Oni su radili sa rukavicama za MMA sparing, a ovdje se biju sa profi MMA rukavicama. To je već malo drugačije. To je već tebi malo više onako odgovora od ovih. Mene bi najbolje bilo gole šake, ali neće on to raditi. Jebi ga, ljudi. Nije to za jebancija. Normalni ljudi to neće da rade. Realno normalni čovjek to... I ko gradi karijeru... Tako je. Mora se paziti. Tako da, to je to, Vaske, da te ne davim. Laganica. Hvala ti što si bio kod nas, što si bio gost. Mi ćemo se čuti uskoro s nekim novim vestima. Želim da se zahvalim svima na pažnji. Nina, dodaj mi ako možeš... Ne, to smo zaboravili, da. Prošli put, evo sada najavim. Prošli put kad si bio, tvoju majicu s FNC-a sa potpisom smo odlučili da napravimo giveaway, tako da evo akreditacija i majica. Samo jako i u glavu. Da, eto čovjek, je napisao samo. Čekaj, jel ovdje? Ne, ovdje. Čekaj, kako se izgovara ta Žako, jel? Jako Žako, ne znam. Samo Žako i u glavu. Tako da eto, napravit ćemo giveaway na našem Instagram profilu, sve će biti objašnjeno tamo, ko želi da osvoji majicu i akreditaciju, moći je to da uvedi na našem Instagram profilu. Ništa, to je to, zapratite Vasketa, zapratite nas i mi se vidimo za koji dan sa novim gostima. Hvala puno svima na pažnji. Bon voyage! Bon voyage. To je to.